Nedelju dana prošlo je od kako je opozicija formirala slobodnu zonu ispred predsjedništva. Tokom 7 dana smenjivale su se partije i pokreti kroz dežurstva i plan je da se sa time nastavi. S druge strane, vlast i dalje ne pokazuje dobru volju da uspostavi dijalog sa opozicijom. A imali smo priliku da vidimo na kakvu vrstu dijaloga su spremni u situaciji kada vlasnica kanala 9 Maja Pavlović štrajkuje glađu. Iako je prvenstveno bila najavljena na 20. godišnicu od početka NATO bombardovanja 24. marta, najveća vojna parada u modernoj istoriji Srbije pod nazivom Odbrana slobode pomerena je na 9. pa na 10. maj. Poštuju li se u Srbiji bilo kakvi standardi? Da li se primenjuju zakoni? Kuda ide ova država i gde to tačno vodi vlast predvođena Aleksandrom Vučićem? Neka su od pitanja za moje goste, sociologa, profesora i političkog analitičara Jovu Bakića i medijskog analitičara, aktivistu i autora serije Dr. Spin ili Ragašija. Hvala vam što ste ovde. Hvala vam na pozivu. I dobrodošli na televiziju Šabac. Evo, moje prvo pitanje odnosi se na deo moje najave i zanima me šta mislite, da li su obaveze Aleksandra Vučića važnije i da li je po vašem mišljenju pomeranje datuma po pitanju obeležavanja dana pobede potez koji bi opravdali? Pa u ovoj državi je jedino važna volja Aleksandra Vučića. To je zapravo njegova prćija. Nema veze sa državom. I to je ključna stvar, onog trenutka kada se shvati da je čitava država s jedne strane zarobljena, zarobila ju je mafija bliska Aleksandru Vučiću, s druge strane privatizovana, jer je on smatra sopstvenom prćijom, onda je sve lako shvatiti. Dakle, dan pobede može da bude 9., a može i 10., može i 15., može i 28. može i 38. iako nema 38 dana u mesecu. Sve je moguće. Jelire? Pa čini mi se da to pomeranje datuma zapravo dokazuje da tu nije reč, to je samo jedna od stvari koja to dokazuje, da nije reč o obeležavanju dana pobede i nije reč o prisećanju na veličinu pobede koja je postignuta 1945. godine i veličinu borbe koja se vodila u godinama pre toga, već da služi isključivo dnevno-političkim svrhama. Jedna od njih je promocija predsjednika, druga je očigledno zveckanje oružjem, jer vojne parade najčešće služe tome, i treća je, pa nisam siguran koja je treća, ali ako imate osuđenog ratnog zločinca na čelu kolone koja slavi taj dan pobede u Nišu, mi teško možemo da govorimo o bilo kojoj vrijednosti antifašističke borbe koja je u obeležavanju dana pobede zastupljena. I kao što je rekao, taj dan zbog toga postoji. Mislite na Vladimira Lazarevića, koga smo mogli da vidimo u šetnji. Eto, šta nam sad to govori? Znači, možemo da pomerimo i datum obeležavanja sa jedne strane i sa druge strane da stavimo u šetnju Vladimira Lazarevića koji je pred Haškim tribunalom osuđen zbog raznih zločina na Kosovu. Gde se nalazi ovo društvo u jednoj takvoj atmosferi? Relativizuju se vrednosti. Relativizuju se vrednosti i relativizacija vrednosti ima zapravo za cilj da obesmisli pojam antifašizma. Dakle, kada vi sve živo proglašavate fašizmom, on već time obesmišljavate. Naprimjer, kada Boška Obradovića zovete fašista, on nije fašista, on je svakako radikalni desničar, ali to nije isto što i fašista. A onda istovremeno slavite dan pobede protiv fašizma, a pomerili ste ga. Ne slavite ga onog dana kad je bio, samo zbog toga da bi, kažem, vlasnik ove države mogao da prisustvuje tome. I u tome je, nažalost, tragična naša današnjica. Zato što kada se ne znaju vrednosti koje se slede u jednom društvu, to znači da je to društvo spremno da ponovi greške iz prošlosti. A to je tragedija. A šta mislite, da li Srpska napredna stranka ima toliku podršku koja se iz godine u godinu potvrđuje
uprkos protestima koji traju od decembra. Evo, imali smo u dnevnom listu Blic istraživanje Faktor Plusa, gde stoji da je Srpska napredna stranka sada na nekih 55% da su izbori u nedelju. Pa mislim da je zaočekivati da podrška Srpskoj naprednoj stranci počne da opada nekom brzinom, kada se na strani opozicije pojavi jedan istovremeni, da imate splet ideja i ljudi koji izgledaju kao da bi mogli da ih iznesu. Činjenica da imamo proteste već više meseci unazad, ja bih rekao da svakako pravi te okolnosti, makar u nekoj meri, i ne bih očekivao da je podrška Srpskoj naprednoj stranci jednaka kolika je bila i pre tih protesta. To je moje mišljenje. Ali mislite da je na tih 55%, da je to relevantno? Ne možemo mi da znamo i znate kako. Ta istraživanja se prave u određenom trenutku, koliko sutra stvari mogu da se promene. Dakle, uopšte ne dovodim u pitanje, možda je istraživanje sasvim korektno rađeno, ne znam. Ali to se menja. Raspoloženje javnog mnenja se može jako brzo promeniti i može se i radikalno promeniti. Tako da ne treba na ta istraživanja javnog mnenja mnogo pažnje, ne treba tome mnogo pažnje posvećivati. Meni se čini da je svakako ta podrška velika. Dakle, to je konstantno na nekih 25% ukupnog biračkog tela. Što dođe na 50% onih koji izlaze na izbor. I to jeste prilična podrška. Veći je problem taj što opozicija nije konsolidovana. I zapravo što imate opozicione vođe, koji su, mislim prvenstveno na vođe Saveza za Srbiju, koji su izgubili poverenje, ali uporno pokušavaju da ga vrate. A taj povratak mislim da je samo u domenu teorije. On praktično nije moguć. I u tom smislu, dok ne dođe do formiranja jedne jasnije opozicione ideje i kao što moj sagovornik reče, dakle, ljudi koji mogu tu ideju da nose, teško je očekivati da ovakav režim može pasti. Druga stvar jeste međunarodni činilac. On se u bananama, u banana državama, kakva je ova, nikada ne može ispustiti iz vida. Tako da ima nekoliko činilaca koje treba imati u vidu. Jer, pazite, Aleksandar Vučić malo pa napravi neku grešku, napravi neku glupost. Međutim, nikada ne plati za nju. I to je ono što je interesantno. Dakle, pravite gluposti, pravite greške i ne plaćate političku cenu za to. A zašto? Šta je vaš odgovor na to? Po meni, zbog toga što opozicija parira. Opozicija parira, a on ima medijsku prednost i uvek može da prikaže greške opozicije, da ih ponovi na televizijama sa nacionalnom pokrivenošću koliko god želite puta, a njegove greške se naravno skrivaju od očiju javnosti. I ne samo greške, nego najozbiljnije afere zbog kojih će on jednog dana morati da odgovara. A kako vam sada izgledaju ovi protesti? Formirana je ta slobodna zona opozicije ispred predsjedništva. Imate li vi utisak da protest 1 od 5 miliona koji se dešava subotom jenjava? A oni su očigledno, kažem oni, mislim na Savez za Srbiju, pokušali da kreiraju neku novu dinamiku u odnosu na onu koja je ranije bila utvrđena nedeljnim protestima. Ona meni ne izgleda kao posebno maštovita dinamika. Čini mi se da smo slične stvari viđali u protestima u drugoj polovini 90-ih i očekivao bih više. I zapravo me kao potencijalnog protestanta jako frustrira kada dođem na protest i čujem muziku iz 90-ih i čujem pištaljke iz 90-ih i čujem bubnjeve iz 90-ih. Ne zbog toga što mislim da su to loše pesme,
već zbog toga što imam osjećaj da dogod mi ne nađemo novi generacijski odgovor koji bi mogao da artikuliše potpuno nove političke okolnosti koje su bitno drugačije od onih 90-ih, mi zapravo nemamo šanse da napravimo neki znatniji napredak. Dakle, dogod opstajemo u toj paradigmi 90-ih, takvoj vrsti podeljenosti društva, mi ne prepoznajemo ono što je danas slučaj. Režim Aleksandra Vučića je na mnogo načina drugačiji od režima Slobodana Miloševića. Opozicija je mnogo drugačija, svet je nemerljivo drugačiji od tog vremena. A mi kao da smo još uvek pa i idejama sa tim šatorom ili sa slobodnim dnevnikom, kao da smo još uvek u senci jednog nesumnjivo ogromnog narodnog otpora koji se dogodio u 90-ih. Mislim da je jako važno da nađemo neki drugi put. Odlično je pitanje da li su ljudi koji su došli na tu ideju zapravo posle toliko godina na opozicionoj sceni i na pozicionoj takođe sposobni da proizvedu drugačije ideje. Da li su sposobni da sagledaju svet na drugačiji način i da iznedre drugačiji pristup. Drugačiji pristup mobilisanju naroda, artikulaciji političkih ideja i sprovođenju tih ideja. Dobro, ali hajde da pogledamo šta je generalno sa građanima. Imali smo nedavno i održavanje protesta na koji su pozvali iz Ne davimo Beograd prilikom obeležavanja trogodišnjice od rušenja u Hercegovačkoj ulici. Šta vi mislite, da li bi bilo normalno i u redu da smo na ulicama tada videli veći broj građana? Da vidimo građane koji se bune zbog izgradnje gondole, zbog centra grada Beograda koji izgleda kako izgleda. Gde su građani? Ako ćemo sa jedne strane da optužimo opoziciju da je takva, je li, nesposobna, gde su građani kada su u pitanju zapravo neke osnovne, elementarne, društvene, kulturne, sociološke vrednosti? Tri godine od Hercegovačke je izuzetno značajan dan bio i zaista nas je bilo malo. To je živa istina, svako ko je bio tamo zna da nas je bilo relativno malo. Građani moraju sebi da objasne u kakvoj državi i u kakvom društvu žele da žive. Ako je njima u redu da se ruše kuće, radnje, sirotinji, onda je to vrlo porazno. Ja mislim da ipak oni misle da to nije u redu, samo da su zabavljeni sobstvenim jadima, sobstvenim preživljavanjem, različitim poslovima. Ima ljudi koji rade po 2-3 posla da bi mogli da obezbede pristojnu egzistenciju svojim porodicama. I na taj način se zapravo energija tanji, jer tri godine je prošlo i sad čovek kaže pa tri godine je prošlo, ništa se nije desilo, što bih ja sad stalno? A u stvari morate stalno. Morate stalno, jer ako ne radite to stalno, neće proći tri, nego 30 godina. Drugim rečima, ovakva vrsta režima mora da se stalno pribija uzazid. Oni ako nisu pribijeni uzazid, oni divljaju. I to je pitanje borbe sa autoritarnim režimima. Ako bi trebalo da ih ugura? Građani moraju da imaju takvu svest da bez obzira i na greške opozicije, ko zna koliko puta sam kritikovao i Savez za Srbiju, pa evo i sada sam rekao kritičke reči o njima. Ali nema veze. Ne izlazim ja zbog Dragana Đilasa ili zbog Vuka Jeremića, a najmanje zbog Boška Obradovića, nego izlazim na ulicu u nadi da ova zemlja ipak može da bude drugačija nego što je danas. A ona ne može da bude dobra ni sa tom trojicom. Ali ajmo prvo da ovoga nekako dovedemo po znanju prava. Da vidimo da li neko sme da ruši tokom, sećate se, postizborne noći. Ali svi smo zaokupljeni bili izborima. Ja sam bio gost na jednoj televiziji na N1. I nisam imao pojma šta se tog trenutka zbiva dok ja govorim o izbornim rezultatima. Ljudi su gledali to. Istovremeno tri buldozera su rušili
Hercegovačku ulicu. A onda nestali. Pazite, pa to nisu igle u plastu sena. Pa onda imate reakcije policije koja neće da dođe. I sad je pitanje da li mi kao građani imamo toliko saosećanja da kažemo pa pogledaj šta se desilo tim ljudima, pa danas je njima ili juče, pa će danas nekom drugom, sutra će i vama. Da li to želite? Da li mislite da Srbija treba da bude jedna džungla u kojoj oni koji su najmoćniji mogu da rade šta god hoće? Ili ćemo svi da se organizujemo solidarno i da ovu vlast dovedemo k poznanju prava? Ilire, ima li empatije među građanima uopšte? Mislim da je ima više kada ljudi osete da to ima smisla. Mislim da kada govorimo o građanima, građani se verovatno osjećaju, uvek govorimo o građaninu i o građanki, o pojedincu koji stoji sam u okruženju koje mu je vrlo nenaklonjeno i koje je nenaklonjeno onome što smatramo građanskim vrednostima. Ja verujem da kada normalan pojedinac, mada tu reč normalno uvek treba koristiti sa oprezom, kada oseti da njegovo društveno angažovanje može dovesti do nekog poboljšanja, on će se angažovati. Veliki je problem u tome što je proteklih 5 godina ili 7 godina ili koliko god godina doslovno sastavljeno od afera od kojih bi svaka pojedinačno normalnu državu srušila iz temelja. A ovde se prelivaju jedna u drugu, kao što rekao i ovo, bez ikakvih posledica po politički vrh ili po bilo koga koji je odgovoran, građani u najvećoj meri usled teške ekonomske situacije zaokupljeni sobstvenim preživljavanjem, to malo političkog vremena koje imaju, troše ga, nažalost, na gledanje kako se apsolutno ništa ne menja. I ako sam ikada imao razumevanje za bilo šta, to je za građansku malodušnost u Srbiji 30 i nešto godina nakon što je ova zemlja počela da ide dođavola. Zaista, i zato se divim ljudima koji izađu na te proteste svaki dan u Beogradu, koji su izlazili svaki dan kada su organizovani po Srbiji, koji uprkos svemu tome i uprkos tome što opoziciju vode ljudi koji su većinom imali priliku da pokažu šta umeju, ti ljudi nalaze snagu da izađu i da očekuju bolje sutra. Ja mislim da je to zaista za poštovanje. Ali dok opozicija i, zašto ne kažemo, i civilni sektor koji je poprilično, rekao bih, samo marginalizovan u celoj ovoj stvari, on ima sasvim drugačiju ulogu od političkih partija, naravno, ali mislim da bi mogla da bude angažovani na razne načine. Dakle, dogod se ne spoji neka tvrda koalicija koja zaista ostavlja utisak kao da može da povuče stvari, da postoji smer u kome se mogu povući, da će građani u najvećem broju biti pasivni. Dakle, nama je potreban jedan dobar primer. Jedan primer jedne afere koja nije nestala sa radara. Zato je taj protest u Hercegovačkoj bio važan. Zato je važno sećati se ne jednom godišnje, nego mnogo češće od toga šta je značio taj dan. A pritom je pomisliti koliko se takvih stvari događalo i događa u Srbiji svakodnevno. Ovo je centar grada Beograda i to izborna noć, ako se ne varam. Da. Da, da. Zamislite zaista koliko mnogo strašnijih situacija se događa u gradovima širom Srbije. To su sve stvari koje nas teraju da se zapitamo. Još uvek ne znamo ko je rušio u Savamali. Odgovara sam jedan dežurni policajac. Sada imamo opet... Šef smene, tako je. Sada imamo opet ovu situaciju sa izgradnjom gondole. Ja ne bih sada voljela da spominjem raznorazne afere koje prate ovu vlast, koja vlada već 7 godina, ali me zanima vaš stav i vaše mišljenje generalno po pitanju institucija. Gde su institucije? Da li su institucije ozbiljno zakazale? Evo, izvršni odbor SANU-a je podržao kritičare gondole na Kalemegdanu, s jedne strane. S druge strane, mi nemamo institucije koje će da reaguju. Da ne nabrajem zaista sve afere koje smo imali. I samo da vas pitam, da prokomentarišete i vest koja je izašla, a u vezi sa trenutnim zaštitnikom građana koji
snima razgovore sa svojim zaposlenima. A imali smo već izgrađenu instituciju dok je na, zaštitnika, dok je na toj poziciji bio Saša Janković. To je u vezi sa onim što sam na početku rekao. Kada imate, odnosno kada nemate državu, nego kada imate prćiju, onda nemate institucije. Onog trenutka kada je jedan čovek kako promeni mesto na kojem se trenutno nalazi, tako pomeri i moć. Gde je on, tu je moć. Šta vam to govori? To znači da institucije ne postoje. On je institucija. Njegova ličnost institucija. I pravo je čudo da postoje još uvek neki sudovi koji mogu da presude o nekoj stvari na pravno korektan način. Ima toga i tim sudijama se treba diviti. Zašto? Zato što je proces potpunog urušavanja institucija gotovo do krajče. Dakle, vi ne možete imati institucije ako je to prćija. Pa pogledajte, evo, Siniša Mali i 7% plagijat. To je neverovatno. Šta je to? Jedna institucija koja se zove Komisija za ispitivanje plagijata je donela takvu odluku. Pa oni će biti zapisani, njihova imena, u istoriji. U istoriji akademske zajednice svetske. To nije zabeleženo. Da neko može da kaže 7% si plagirao, ali 93% nisi, pa je sve u redu. Ili si plagirao, ili nisi plagirao. Tu nema dileme. To je zapravo ono kraduckanje Velje Ilića. Dakle, a kao uzeo sam ti 1000 dinara, a nisam 100.000 dinara. I onda nema veze. I onda nema veze. Ne, uzeo si 1000 dinara i ti si lopov. A dobro, sad 1000 dinara. Dakle, to je ilustracija u kakvom stanju se nalaze naše institucije. Mi zapravo institucije više nemamo. Naše institucije su u stanju raspadanja. A to što se još ne raspadaju, odnosno nisu sasvim raspale, možemo da zahvalimo pojedincima koji se trude da obavljaju svoj posao u skladu sa načelima struke. I to je sve. I kuda onda Aleksandar Vučić vodi Srbiju i građane koji žive u njoj? Meni izgleda ne na dobro mesto i mislim da ta moja misao nije posebno originalna. Ako imate situaciju da se institucije i načela na kojima sagrađene rastakaju, zapravo imate situaciju u kojoj sve zavisi od volje jednog čoveka ili male grupe ljudi, za koju nema nikakvog razloga da verujemo da će odlučivati u javnom, već u privatnom interesu. Mi te institucije upravo imamo u demokratskom poretku da bi onemogućili samovlašće i da bi onemogućili ljude koji su izabrani na politički privilegovane pozicije, takve koje im daju političku moć, moć političkog odlučivanja, da tu njihovu moć kontrolišemo. Naravno, iz tih razloga se te institucije uništavaju. Mislim da je poenta koju je ovo istakao jako važna. Nekada smo skloni, kada govorimo o institucijama, da ih posmatramo kao neke potpuno homogene crne rupe u kojima je sve užasno i koje su u celini duboko korumpirane. Ja verujem iz određenih iskustava koje sam profesionalno imao sa nekim institucijama da u mnogi među njima postoji mnogo ljudi koji se trude da rade fantastičan posao i čiji je posao nezamislivo teži od posla nas koji smo van. Jer unutra oni svaki dan biju bitku koja je jako dugotrajna i jako iscrpljujuća. Njih je sigurno sve manje, jer su usamljeni u tome, ali mislim da je važno da prepoznamo da postoje. Ono što su ishodi rada institucije, opet na primjeru Hercegovačke, teško je naći reči koje bi bile odgovarajuće da to opišem, ali to vam je kao to prebacivanje, taj ping-pong između policije i tužilaštva u vezi sa slučajem koji je nezabeležen, verovatno, u istoriji ove zemlje,
Da kao da je jedini njihov posao da stoje pored da se prave ludi. I to je najstrašnije od svega, to je toliko očigledno. A oni nemaju nikakav problem s tim da nastave to da rade. I to je meni potpuno, potpuno šokantno. Odsustvo srama. Iako protesti traju, ušli smo već u peti mesec, ili tako, i dalje nema volje nikakve da vlast na bilo koji način pregovara sa opozicijom, a kako je vama izgledao onaj živi prenos kada smo videli Maju Pavlović koja je štrajkovala preko 20 dana glađu i koja je bila primljena kod predsednice vlade? Kako je vama to izgledalo? Moram da kažem da nisam ceo prenos gledao, video sam samo kratak isečak gde je gospođa Pavlović bila kao na optuženičkoj klupi posle tako 20-ak dana gladovanja. Sad moram da kažem, ja sam veliki protivnik štrajka glađu. Ja mislim da nijedan čovek ne treba da dovodi u opasnost sobstveno zdravlje zbog različitih kretena. I u ovom slučaju je odnos vlasti prema osobi koja štrajkuje glađu, a pazite da bi se odlučili na takav drastičan korak, morate da budete u nekoj vrsti očajne situacije, očajanja. Samo očajanje može čoveka naterati na takav potez. A arogancija vlasti je zapravo samo ilustracija zemlje u kojoj živimo. I uopšte nisam iznenađen što je takva arogancija vlasti pokazana. Jer Ana Brnabić, koja je inače potpuno nebitna osoba, ona je trenutno, pazite, na najznačajnijoj funkciji u zemlji. Kako mislite da je nebitna osoba? Pa zbog toga što je to privatna svojina. Dakle, mi živimo u patrimonijalnom sistemu. To je, čitava država je privatna svojina jednog čoveka. I Ana Brnabić je njegov službenik, odnosno njegova službenica. U tom smislu potpuno nebitna, jer može biti i neko drugi. A po Ustavu je to najznačajnija funkcija u zemlji. I to je ovo u vezi sa ovim rastakanjem institucija, sa njihovim nestajanjem. Ali, dakle, sasvim je normalno da je Ana Brnabić dobila naredbu od vlasnika ove države da bude arogantna prema jednoj osobi koja štrajkuje glađu. I na taj način se arogancijom, vlast je ubeđena, pokazuje njihova moć. Oni to rade zbog toga. A u stvari oni pokazuju sobstvenu bezdušnost. Oni na svakom koraku pokazuju bezdušnost. Kao što su bezdušno rušili kuće i radnje sirotinji u Hercegovačkoj pre 3 godine, i onda je u jednom trenutku psihičke nestabilnosti vlasnik Prćije došao i rekao da su to radili kompletni idioti iz vrha gradske vlasti, da bi onda ta izjava bila onako zaturena, sve to zaboravljeno. Zbog čega? Zbog toga što građani nisu imali 3 čiste da ih dalje pritiskaju u zazid. Dakle, oni će pokazivati bezdušnost u sve većoj meri. Kako građani budu apatičniji, kako budu bezvoljniji, tako će oni postajati bahatiji, osioniji. To je njihov način poimanja sveta i života. Ako im ne pokažemo i ne dovedemo ih, opet napominjem, poznaniju prava, mi ćemo biti dovedeni u situaciju jedne bespomoćne žrtve. Ono što smo mi gledali, to je bespomoćnost jedne osobe koja je iz očajanja štrajkovala glađu. I, s druge strane, aroganciji, bezdušnosti vlasti. I to je ono čemu mi prisustvujemo sve ovo vreme. Kako je na vas to delovalo? Meni je bilo prilično šokantno to što oni tu svoju bezdušnost nisu, ne da nisu pokušali da je sakriju, nego se ni na koji način nisu ustručavali da je onako
puste iz sve snage na tu ženu, koja je u tom trenutku štrajkuje glađu, čini mi se, i to vredi ponoviti, 22 dana. Dakle, ja mislim... Ne, jer je 23, mislim, tako nešto. Sigurno je bio veliki napor da ona fizički stigne na mesto tog sastanka. Sigurno je bio veliki napor da pokuša da sastavi smislenu rečenicu, posebno u vezi sa svojim slučajem, koji je nju očigledno veoma duboko pogodio. Ono što je dobila s druge strane, i to je u jednoj tragikomičnoj ironiji u odnosu na činjenicu da gospođa Ana Brnabić očigledno ne predstavlja najbolji primer odgovarajuće podele vlasti u Srbiji. Da pitanje podele vlasti upravo bude njen argument kojim ona odbija zahtev Maje Pavlović i da bude argument gospođe Olivere Zekić koja prekida u pola rečenice Maju i kaže da li ste vi čuli, pa ste vi taj ton, da li ste vi čuli za podelu vlasti? Meni je jako teško da dam smislen komentar na to. Bilo je strašno gledati to i jako mi je drago što je Vukašin Obradović rekao da je jako neprijatno iznenađen tonom tog sastanka i njegovom sadržajem. Mislim da je bilo važno da se to kaže. Ali možete da nam objasnite sada situaciju u kojoj se nalazite konkretno vi i još nekoliko javnih ličnosti, jer niste uspeli da dođete do pravde ovde u Srbiji, pa ste podneli predstavku u Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu zbog negativne kampanje u kojoj ste targetirani kao strani agenti koji žele da stvore haos, sprovedu nasilje i ubiju tadašnjeg premijera, današnjeg predsednika Aleksandra Vučića. To je samo delimično tačno. Šalim se. Ima toga još, ali nemam puno vremena da nabrojimo. Prvo, uopšte nije reč o situaciji koja je specifično vezana za nas devetoro, čini mi se, koji smo tog dana osvanuli u Informeru kao zaverenici koji hoće da ruše vlast. To je zapravo situacija sa kojom mislim da se sreće ogromna većina nezavisnih novinara, ogromna većina aktivista, takođe političkih lidera koji nisu na strani vlasti. Dakle, govorimo o jednom veoma uhodanom i veoma razrađenom mehanizmu sputavanja javne kritike. A tu su prva, samo da kažemo, još Antonela Riha, Tamara Skroza, Vukašin Obradović, Zoran Kesić. Zoran Kesić, Bane i Sergej Trifunović, Borka Pavićević, Nemanja Nenadić i ja mislim da je to nas devetoro je bilo na tom spisku. Mi smo u takvim situacijama često se traži naknada nematerijalne štete u parničnom postupku. Vi dođete i kažete sudu, ovaj čovek ili ovaj medij, oni su me strašno uvredili, ja sam pretrpeo neku štetu i ja želim da mi oni plate neki novac koji će eto, da nadomesti taj duševni bol. Ono što smo mi mislili pak jeste da treba da iskoristimo ovu situaciju, da skrenemo pažnju upravo na taj mehanizam. Jer njegova posledica ili njegova najvažnija posledica nije to kako će se osjećati u vezi s tim ili Rgaši ili Antonela Riha ili Tamara Skroza. To nisu nevažne stvari, ali je mnogo važnije to kako se taj efekat zastrašenosti rasipa dalje kroz društvo. Jer ako vi, kada postanete svesni da ako iskoračite i ako kritikujete, da će doći taj malj i da će vas odvaliti po glavi, vi ćete dva puta da razmislite sledeći put. I mislim da ima jako mnogo ljudi koji prosto dva puta razmisle i treći put ne kažu. I to je ono što se zove u teoriji chilling efekt, ne znam koja je reč odgovarajuća na srpskom jeziku. Dakle, kada se javni progon, uglavnom novinara, zapravo reflektuje na jednu zastrašenost koja se širi kroz celo društvo i koja u krajnjoj posledici dovodi do utihnuća kritike. I to je razlog iz koga se to radi. Mi smo zato smatrali da treba da tražimo od države da nas zaštiti. Opet, ne primarno nas kao pojedince, već da zaštiti slobodu govora i pravo na kritičku javnu reč. Država je na dve instance u tužilaštvu, u jednom slučaju bez uverljivog, u drugog bez ikakvog obrazloženja, a potom i na Ustavnom sudu, nama poručila da misli da nema razloga da krivično goni počinioce tog dela. I mi smo odlučili da vidimo šta o tome kaže Sud za ljudska prava u Strasburu. Kako vama deluje ova priča? Uobičajeno. Ovo je Srbija u ovom trenutku, a taj trenutak traje već 7 godina.
To je uobičajena priča, vi stalno imate prozivanja ljudi po tabloidima, na televiziji Pink, na Happy-u. Dakle, to je jedna potpuno divljačka atmosfera. Divljačka atmosfera. I u tom smislu može se reagovati na ovakav način ili se može sve ignorisati. Dva su moguća načina. Ja mislim da su oba ispravna. Dakle, ispravno je pokazati da je ovo jedan apsolutno neodrživi, nenormalan režim u bilo kojoj civilizovanoj zemlji. Dakle, i upravo ovo što Iliri kolege, vaše novinari rade, to je zapravo to. Pokazivanje i domaćoj i međunarodnoj javnosti da se radi o jednom potpuno dezorijentisanom režimu koji maltretira ljude koji ga kritikuju, jer je to maltretiranje kad vas neko po tabloidima stalno poteže, a posebno sa tom optužnica je bizarna. Ljudi hoće da ubiju Aleksandra Vučića. Tamara Skosa hoće da ubije, mislim, o čemu priča? To su budalaštine i to neverovatno. Ali, s druge strane, moj je izbor da ignorišem, doduše niko do sad nije rekao da želim da ubijem Aleksandra Vučića, ali ignorisao bih i to. Jednostavno, različiti ljudi na različite načine reaguju. I mislim da je ovo vrlo legitimno i sasvim u redu, a s druge strane, moj je način da ih apsolutno ignoriše. To su ljudi nedostojni moje pažnje. To je vaš izbor. Nama je isteklo vreme, ali kad ste već ovde, gospodine Gaši, ja moram da spomenem doktora Spina, čiji ste vi autor i koji emitujemo i na televiziji Šabac, pa ako možete ukratko da objasnite za naše gledaoce šta je doktor Spin. Ko je doktor Spin? Doktor Spin je jedan drugorazredni spin doktor. Spin doktori su stručnjaci koji govore političarima kako da javno mnjenje okrenu na svoju stranu i kako da ono što se događa u političkom i društvenom životu predstave tako da ide njima u korist, odnosno kako da sve svoje greške pretvore u pobede. Ta funkcija je nešto što postoji u politici godinama i decenijama unazad. Mislio sam da je takav karakter tog jednog vremešnog doktora Spina koji pravi vodič kroz kontrolu medija za diktatore, može da odgovara situaciji u kojoj živimo. Dakle, on iz epizode u epizodu, imamo ih 10, daje, verujem, efektne i korisne savete diktatorima kako treba da koriste medije da bi upravljali javnim mnjenjem i da bi ugušili kritiku. Takođe, postoji i Facebook stranica, ako se ne varam. Tako je. Dr. Spin ima svoju Facebook stranicu, ima svoju YouTube stranicu, ima svoju Instagram stranicu i ima svoj privatni Twitter profil sa koga se svakodnevno obraća korisnim savetima svim diktatorima ovog sveta koji žele da ga poslušaju. I samo ako možete kratko da prokomentarišete, koja je vaša poruka za građane koji žive u Srbiji ili neki savet? Borite se, udružujte se, borite se, budite solidarni i borite se protiv ovog režima, borite se dok ne ode. A i onda budite budni i budite spremni da se borite protiv nekog drugog. Dakle, građanina nema bez borbenosti, bez građanske svesti i spremnosti da se ustane protiv nepravde koja se čini nekom drugom građaninu. Jer čim se čini drugom građaninu danas, činit će se vama nepravda sutra. Ja bih im rekao da istraju i rekao bih im ono što često govorim sebi kada mi je potrebno da mi neko to kaže, a to je da i kada izgleda da ono što radimo neće promeniti mnogo toga danas ili sutra, jednom kada se stvari promene, a one se uvek menjaju i promeniti se na bolje jednog dana, to će se dogoditi zbog toga što je neko danas nešto radio. Dakle, mi danas otvaramo prostor za tu promenu u budućnosti. Ako mi danas to ne radimo,
ona je manje verovatna i dalje od nas. Dakle, to što ne možemo da ostvarimo sada ne znači da ne doprinosimo promeni koje će se neizbežno dogoditi. Najlepše vam hvala što ste bili moji gosti. Hvala vama. A hvala i svima vama koji nas gledate. Hvala što pratite program televizije Šabac i možete nas gledati i preko puta našeg YouTube kanala gde obavezno i kačimo nakon emitovanja ovu emisiju. Prijatno.